Pećo, drago mi je što te vidim. Pamtimo tvoje igre u Radničkom, pratim tvoju trenersku karijeru. Nije mogla da nas bolje. Pre svega moram da čestitam Radničkom i da zasluženu pobedu, a moram prvo i da naglasim da mi je izuzetno drago da posle koliko ja 12 godina da se vratim ovde i da sam proveo dve fenomenalne igračke godine, da ja mislim da je Radnički u tom periodu imao i možda i neke svoje najbolje rezultate u nekoj skorijoj istoriji. Što se tiče utakmice, mi smo znali, odnosno ja sam znao u pripremi utakmice da je Radnički fenomenalna ekipa koju vodi moj bivši trener Marko Vidović. Znali smo da ćemo, znao sam da ću da kroz neki posjed uspjeti da pokušaju da nas ugroze. Mi smo pokušali iz neke kontra napada, kontre. Prvo poluvreme je bilo idealno. Momci su odigrali odlično prvo poluvreme, međutim u drugom poluvremenu gde sam zahtevao da se odigra prvih 15-20 minuta disciplinovano, međutim taj gol u 50. minutu, iskreno poklonjen gol gde smo poklonili korner, yes. Ubačena lopta sa 5 metra, totalno je dekoncentrisala naši igrače gde smo to faktički u drugo poluvreme, ostatak 35 minuta faktički pristojali i odigrali smušeno. Čestitam Radničkom, mi ovde nismo došli iskreno da, došli smo da pokušamo da ako možemo da odradimo to kako treba. Ako uzmemo bodove, uzmemo, nama je prevashodno mnogo bitna utakmica sledeća gde u Resavicu dočekamo Hajduk Veljke gde ćemo da tražimo svoju bodove. Takođe, mi smo ostali pre nedelju dana bez golmana, prvog golmana, zadnji vezan. Da, ovaj mali bran. Da, Vasić, ovaj mlad golman 2003. godište. Ostali smo u prošlom utakmici bez prvog špica, možda prvog špica u ligi Duleta Đorđevića. Rovit je igrao zadnji vezni, tako da u suštini zadovoljan sam prvim poluvremenom. Drugim nisam, ali još jednom čestitam Radničkom i idemo dalje. To je to. Želim ti što više pobjeda, pa da se vidimo ponovo. Hvala. Pećo, sve najbolje. Takođe sve najbolje. Srećno. Hvala.